Dobar dan svima, dobar dan deco, omladino, dobar dan građani Pirota, dobar dan delegacija Evropske unije, želim dobrodošlicu Olimpijskog komiteta u Srbije, dobar dan škole, predškolske ustanove i sportske klubove. Ove nedelje, zadnje nedelje septembra, obeležavamo Evropsku nedelju sporta. Zemlja Srbija, zajedno sa još 37 zemalja Evrope, od 23. do 37. do 30. septembra obeležava Evropsku nedelju sporta. I drago mi je što smo se skupili u ovoliko velikom broju. Ovo je pravi praznik sporta i rekreacije. Takođe, hteo bih da naglasim da ove nedelje 15 miliona ljudi širom Evrope se bavi sportom i sportskom rekreacijom. Cilj je popularizacije fizičke aktivnosti kao zdravih stilova života. I drago mi što su se deca i omladina okupili u velikom broju, jer u najranijem periodu upravo deca usvajaju zdrave navike. Hteo bih naročito da pozdravim sportske klubove. 50-ak sportskih klubova se odazvalo pozivu, postavili su svoje rekvizite i pozivam decu da upravo vide sa kojim mogućnostima, rekvizitima i sportskim aktivnostima raspolažu naši klubovi i da se u budućnosti već od sutra počnu baviti nekom vrstom rekreacije ili sportom. Hvala vam još jednom i želim vam uspešno takmičenje i dobar događaj.